Nema ništa lepše od mirisa toplog peciva koji se širi kuhinjom. Ono što sledi osvojit će vas na prvi zalogaj, a pravi se za tili čas. Prvo ćemo u jednu činicu sipati 7 grama suvog kvasca, ili uzmete kesicu od 7 grama ili izmerite, to vam je otprilike jedna ravna supena kašika. Dodajemo 200 ml mlake vode, ravnu supenu kašiku šećera i dodamo 1 kašiku brašna. Umesto suvog kvasca možete koristiti sveži, u tom slučaju će vam trebati 30 grama. Ostavit ćemo ga bukvalno 3-4 minuta malo da proradi. Ovde sam pripremila oko 700 grama mekog brašna, u koje ću dodati 1,5 kašičicu soli, a zatim ćemo sve da promešamo. Dodat ću i nadošli kvasac. Pogledajte kako je lepo nadošao. Kao i 200 ml mlakog mleka ili mleka sobne temperature, bitno je da ne bude baš iz frižidera. Dodajemo zatim 150 grama kisele pavlake, a zatim i 150 grama mrvljenog sira, odnosno sitnog sira. Ovde sam pripremila 60 ml ulja, dodat ću pola. Pola ostavljam za kasnije. I sada je potrebno da se promeša, a kasnije i umesi testo. Sipat ćemo i ostatak ulja, pa nastaviti da mesimo. Testo ćemo prekriti najlonom, kao i pamučnom krpom, pa ostaviti na nekom toplom mestu da se udvostruči nekih pola sata. Ja uglavnom stavim u rernu i uključim je na 30-40 stepeni i na taj način za pola sata svaki put mi lepo testo nadođe. Nakon nekih 35-40 minuta testo je odstojalo. Sada je potrebno da pobrašnjavimo radnu površinu, a zatim ga i prebacimo. Dodat ćemo još brašna preko i malčice ga premesiti. Ukoliko još uvijek niste, zapratite kanal klikom na dugme prati, a kliknite i na zvono ako ne želite da propustite ni jedan novi recept. Sada ću jednostavno ovo testo da podelim na dva približno jednaka dela. Ovo ću da stavim sa strane i prekrijem najlonom, a ovde ću da pospem brašnom. Ovako malo rukama utapkam i zatim razvučem. Možete da pravite i one klasične kiflice, ali meni je ovo brže i lakše. Kada smo razvukli ovako testo, uz pomoć sekača ćemo da napravimo ovako proreze. Možete i ovako sitnije. Možete da nafilujete još dodatno sirom ili šunkom, ja neću, pravim ih prazne. Uvijete jednu veliku rolnicu. Ovako. A zatim sečete. I ovo može da vam bude ovako neka mera. Kiflice ređamo na hleb koji smo obložili papirom za pečenje. Ukoliko tanje razvijete, dobit ćete manje kiflice i dobit ćete ih više. Ja sam ih pravila ovako da budu baš velike, kao neke rolnice kiflice. Ćemo ih krpom i ostaviti na toplo mesto još nekih 20 minuta, zatim premazati i peći. U jedno žumance ćemo da dodamo kašičicu mleka, pa promešamo sve. Kiflice su odstojale, a još nekih 20 minuta, pola sata na toplom. I pogledajte, još malo su narasle, sada ću ih premazati. Posle ćemo ih susamo,
pa ubaciti u već zagrejanu rernu i peći na 200 stepeni nekih 20-25 minuta, a najbolje je da pratite. Kada ih izvadite iz rerne, dok su još uvek vruće kiflice, ovako preko svake možete da stavite komadić putera ili margarina, ali bolje naravno putera, i da ostavite da se otopi ili da prosto premažete. I ovo će učiniti da one budu još ukusnije i sočnije. Hvala vam puno što ste pogledali ovaj video do kraja. Ako vam se dopada, nemojte da zaboravite da ostavite komentar ili like. Možete ga i sačuvati baš za one momente kada vam se prijede ovako lepo, ukusno, meko pecivo. Vidimo se, ćao!